Stevan Mojsilović, hrabra predstava danes v Bukarešti. Na koncu sicer ste izpadli s tekmovanja, ampak dostojno ste predstavljali slovenski nogomet. Pa ja mislim da jesmo. Nismo odavno se ovoliko naigrali fudbala i ovoliko imali lepe i tečne pas igre, konkretne, i na kraju krajeva iz te pas igre došli smo u tu prvu najveću gol šansu na utakmici koju je imao Majer u tom 15. 16. minutu i da smo tada dali gol. Mislim da bi sve bilo otvoreno, siguran sam u to. Jer smatram da smo jedan veći deo utakmice igrali jako dobro, kontrolisali utakmicu, igrali onako kako smo hteli, kako smo se pripremili, upravo tako. Hrabro, sprečili ono njihovo najjače oružje i jako puno kombinovali, igrali, u jako puno situacija došli da prođe lopta, bude gol šansa, imali na kraju nekoliko šuteva, Vancaš je sad imao gol šansu, njihov golman odbranio i kad sve to saberemo, ništa novo u ovakvim utakmicama, nisu oni sad neka svemirska ekipa, ali jesu kvalitetniji od nas i onda kvalitet odluči. Mi damo sami sebi autogol, niz kakve situacije, ne damo ga kad je 100% šansa, njima se to ne dešava. Mi smo primili otprilike 2 kiks gola od ta 3 koje smo primili i tu je razlika, a ono što smo imali nismo dali i kad se sve sabere za malo možemo da žalimo što nismo otišli dalje. To malo odlučuje ovakvim utakmicama i ja mogu samo da čestitam igračima na jednoj kvalitetnoj predstavi i mislim da nismo džabe dolazili u Bukurešt, ne da mislim, nego znam, jako dobro smo odigrali. Predstavili ste se tudi znova taktično oziroma spremenjeno taktično postavitvijo glede na prvo tekmo s 3 igralci v napadu, ki so vse skozi stali visoko. Pa vidite, sad kad me već pitate, na prvoj utakmici oni u većem delu utakmice nisu imali rješenja za onu taktiku koju smo imali. Oni jesu kvalitetni protivnik, pa probamo da menjamo taktiku i da, naravno zahvaljujući igračima, ne samo moje pametnoj glavi da ja samo izmišljam, nego i sa igračima to uvežbavam i dogovaramo. Oni ni večeras nisu imali rješenje u dobrom delu za ovako nešto, bili su iznenađeni, pogotovo sa ta 3 napadača, pritiskom, nisu toliko vodili igru, puno puta je njihov golman lupio loptu u aut, puno puta je bilo na pamet i sad to je ono malo što nam fali. Kad budemo se podigli na viši nivo i kondicije i neke i realizacije i još više bilo ovakvih utakmica sa ovoliko dobrih pasova, u slovenačkom prvenstvu mislim da ćemo se zaista boriti za to prvo mesto bez ikakvog pardona da to sad kažem, ali treba će vremena da se ove Novajlije uklope. Evo imali smo i jedan peh da se na zagrevanju povredi Ljubović, a ništa mu bilo pre toga nije. Jako je vidljivo da Gabrić još traži neko svoje mesto, a danas je mogao da se naigra fudbala i da bude najkonkretniji na terenu, ali trudio se, imao dosta loptu u posadu i kad se sve to bude spojilo, Đoš naravno, Draško Božović i tako dalje, mislim da to može da bude jako dobro. Na dobrom smo putu, ova utakmica je to pokazala i mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljan da ovako, kako ste rekli, promenom taktike, iznenadimo protivnika, uđemo dobro u utakmicu, nisu znali gde teraju tih 15 minuta, to je sigurno da tako slobodno kažem. Gol je trebao da bude kruna toga, pa posle da vidimo da li bi se oni naljutili, bi mi još dali 1 ili 2 gola. To je sad sve šta bi bilo kad bi bilo, čeka nas dug put, mislim da smo pošteno ovo odradili i da svi u klubu mogu da budu ponosni na igrače koji pokazuju da imaju jedan kapacitet i da smo izuzetno mlada ekipa u odnosu na njih. Vidjeli ste koliko igrača nastupilo, tako da je to jedno bogatstvo nogometnog kluba Domžale, a samim tim i slovenačkog fudbala. Najlepša hvala in srečno. Hvala, idemo.